svako ima zdrav razum. Ali naš seljački nije baš zdrav. Počeo da poboljeva, pa mnogo nerazumnih postupaka. Eto, sejemo, sadimo, mnogo radimo, a jedva preživljavamo. Kukamo večito i prenemažemo se, a opet radimo sve isto. To nema baš mnogo veze sa zdravim razumom. Ljudi najčešće instinktivno reaguju i postupaju. I nekog instinkt, Boga mi, do dobra dovede. Eto, ovi naši novobogataši, oni su imali pravi instinkt u pravo vreme. Pa zgrnuše milione, a da ih nisu zgrnuli, po zdravom razumu, oni bi umrli od gladi.